Tamo, znači, već se radi na tome da se dovede para i treba da se malo nešto investira oko vode, pošto je ona isključena, da se proveri hidranska mreža, da negde nema slučajno curenja i tako dalje. Znači, to je to što je neki preduslov. A što se opreme tiče? Pa oprema ima tamo, oprema je sigurno zastarela u odnosu na halu 1. Nešta, deo opreme će sigurno da se iskoristi, a deo opreme će da se obezbedi. U hodu će se kupovati. Da, da, da. E, kakvi su dugoročni planovi sa ta dva proizvodna pogona? Šta ste tamo raditi i još koliko radnika Mirolja želi da uposli? Pa ću vas poslije pitati sveukupno kadrovski deo, tehnički deo i tako dalje. Pa, najpre govorimo o proizvodnom delu. Pa, planira se u prvoj godini da se uposli od 800 do 1000 radnika. Znači, do tamo, kraja godine se osposobe teko 2 i 3 i da se krene da se radi. Teko 2 i 3 će sigurno još u prvoj polovini, da ne kažem najduže do tamo do aprila, maja meseca sigurno da se osposobe. Koliko radnika i šta će se tamo šiti? Tamo će isključivo da se šije ženski program. Da. Koliko recimo radnika, kao što ste rekli za konfekciju 1? Pa dobro, ja ne znam sad. Koliko? Neću da vas držim za reč, ali okvirno govorimo. Pa dobro, ja okvirno mogu da kažem kako je ranije bilo, ali s obzirom da će novi program da se radi, pitanje tehnološke linije, kako će da budu postavljene i koliko će one da potražuju radnika. Tako da stvarno u ovom trenutku ne mogu da kažem, ali ako sam rekao da će to biti neka ukupna cifra za prvu godinu od 800 do 1000 radnika... Nije malo. Nije malo. Dobro, reste mi, s obzirom da je mnogo toga kompjuterizovano, osavremenjeno i tako dalje, Mirolja je svetska firma, što se tiče ovih uslužnih uslovno delatnosti i kadrovske i pravne službe i ljudi koji će uređivati ovaj napušteni prostor i tako dalje. Još koliko tu radnika, da li je Mirolja to pominjao i da li planira da okupa i da sredi, da tako kažem, ovaj zastareli 1. maj, da ga podmladi? Naravno, naravno, sigurno će i u infrastrukturu paralelno da se ulaže sa pored proizvodnih hala, pa odmah je, znači, ugovori su ponuđeni za dva radnika koji održavaju zelene površine, sada nisu zelene, ali ugovori su ponuđeni službi obezbeđenja. Razgovarano je za početak to da bi sve profunkcionisalo u delu proizvodnje, razgovarano je sa mehaničarima, tako da imamo tu viziju, imamo stanje zadovoljavajuće, znači ljudi su izrazili želju da ovde rade, tako da nema nikakvih problema vezano za upošljavanje, jer moraju, nakon što Mercatus izađe iz proizvodne hale, moraju mašine da se očiste, da se preurede, rezervni delovi moraju da se obezbede. Sve će brzo morati da se radi. Naravno, ulje da se promeni, ja ne znam sad sve, ali i za to je potrebno, da kažem, nedelju do desetak dana, zato je i planirana proizvodnja da krene negde oko 15. januara, jer moraju da se... Kadrovska, finansijska služba. Da, da, pa da, sve će to da nismo još... Konkretno Marija Stojanović, bivša finansijska direktorka nakon Slaviše, mlada ona ekonomistkinja, ona već radi i ona je zapošljena u Mirolju, ona će da vodi finansije i knjigovodstveno stanje. Pitam vas direktno, da li ste i vi... Yes. Yes. Vi imate trenutno zamenik direktora ovog dela, s obzirom da će Todor Georgijev valjda biti direktor, zajednički, to će se spojiti Dimitrovgrad, kako mi je rekao, Georgijev i Pirot. Todor Georgijev je prekaljeni direktor, stari iskusan direktor i svakako njegovo znanje i iskustvo je preko potrebno ovde. On je svakodnevno tu, znači ja sam ovde. On će i danas doći ovde. Da, da, doći će i danas. Ja sam tu da mu pomažem, dogovaramo se, čujemo se, jer
ovde isto treba konkretno svakodnevno na terenu.